Svi građani Srbije su videli da se ne radi o izgovoru, dakle radi se o tome da je ovaj poslovnik zloupotrebljavan na način da je Skupština često bivala blokirana. Ove izmene će omogućiti da do takvih blokada ne dolazi i mi verujemo zaista da će donošenjem izmena i dopuna Poslovnika da su stvoreni uslovi da parlament radi efikasnije s jedne strane, s druge strane da nivo rasprave u parlamentu bude onakav kakav građani Srbije zaslužuju, komunikacija poslanika takođe da bude na onom nivou koji ne vređa dostojanstvo građana Srbije pa ni ove institucije i verujem da ćemo početi da gradimo ugled parlamenta kao jedne važne demokratske institucije, da će ove izmene omogućiti da se to uradi. Istovremeno mi ćemo insistirati na tome da se intenzivno radi na Zakonu o Narodnoj skupštini i nakon tog zakona i na novom Poslovniku.